Mina Vrbaški. S obzirom da vas je jako mučilo i zanimalo zbog čega je Mina postavila baš Mikija za ovo nedeljno vođu. Mina, izvoli. Možeš je ovamo da gledaš. Bravo. Prvo želim da se pozdravim. Nemanja, nedostaješ mi mnogo i nadam se da ćeš ove nedelje izaći napolje. A sad bi mogla i da prokomentarišem to što sam stavila Mikija. Nisam bila niti prinuđena, niti me je majka nagovarala. Već iz prostog razloga ti si mi bio pao sledeći na pamet, zato što sam pokušala i za Slobu i za Lunu. Luna, ti veoma dobro znaš da si prokomentarisala u kući da će Sloba biti gazda. On je to, mislim, veliki šef je to načuo. Tako da Mikija sam morala da stavim, zato što znam da on uopšte nije hteo da bude gazda. I znam da će ove nedelje biti veoma zanimljivo i da će biti teško za vas drugari. Da li vas je ovo sve ostavilo bez teksta za drugari, pa sada nemate šta da kažete? Nedostaje nam Mina, ve! Nedostajete i vi meni puno. Volim vas stvarno puno i jedva čekam da vas vidim. Čutite, bre! Ne morate da se derete, ljudi, to je super. Jedva čekam sad svi da izađete, verujte mi, divan je osjećaj. Ali mnogo mi nedostaje ta vaša energija i volela bih da se vratim kod vas. Vidite na kurac, jebo sam svima mati. Mićo, znam da si sigurno iznenađen. Zašto, ljubav? Pa zato što nisam tebe stavila, jer ti si mi bio ovde kao otac i bio si uz mene svaki tren. Ali mislim da i ovaj moj korak što sam uradila da će biti veoma zanimljiv i da će naravno narodu biti zanimljivo da gleda i ovu nedelju. Tako da to je to. Mnogo mi nedostajete i jedva čekam da izađete. Nemanja, borit ću se da izađeš ove nedelje. Čekam te. Pamet u glavu, Mina, pamet u glavu, sine. Molim vas puno. Mina, da li želiš da kažeš za drugarima u ovom trenutku šta je ono što te kada si izašla iznenadilo u vezi sa pojedinim zadrugarkama? Pa, ne znam da, oni nisu to sigurno čuli, jel' tako? Nisu, ali sad pa, nisu iznenadilo me, da kažem, moji neki fanovi poslali su mi video zapise gde je Sanja, gde je Andrijana, gde je Luna, gde je Teodora. Mislim, Teodora, ti si nekako najviše pljuvala po meni. Govorila si stvarno odvratne stvari. Mnogo mi je bilo krivo zbog toga. Isto i Luna, i ti, Slobo i Anđelo, kad ste bili u pubu, isto ste komentarisali mene. Mislim, Slobo, ne toliko, ti si rekao sve cool, ali opet... Pa dobro, to je bilo pre mjesec dana, ali iskreno opet kad vidiš, krivo ti je zato što si provodio vreme sa tom osobom. Svaki dan u kući delio si sve sa tim ljudima. Ti ljudi su bili uz tebe kad ti je to najviše i bilo potrebno. Ali dobro, Bože moj, ja sam rekla da ću preko toga preći i mnogo mi... Mina, mi smo ovde imali takako sukobe svi, normalno. Znam, sređam se, videla sam sve. I ti si prvo pljuvala i po meni, ja po tebi kad se posveđamo, tako da smatram da to ne možeš da mi zavariš. Luna, sve okej. I znaš što mislim o tebi i kako te gledam i koliko sam te zavojala, tako da... Ej, opustite se, drugari, stvarno sve cool, znači sve vas gotivim. Mnogo mi nedostajete, sve, znači sve cool, ne brinite ništa. Vidjet ćemo se ubrzo napolju, tako da... Volim vas puno! Nemanja, nedostaješ!